pokazat ću vam mojih prvih 1000 km u novoj Tesli Model Y. Tesla jeste moj dream car, ali ga nisam testirao na dužem putu. I na sve to, ovaj auto ima posebnu priču. Moj drugar Amil je jedini veći fan Tesla od mene, bar od ljudi koje poznajem. Kada je kupao Model 3, ja sam ga ubedio, buraz, mani se, uzmi ipak ovaj veći Model Y. Možda kaže ovaj uzmi Y, molim te, ajde. Ali Model Y je 71.000. Ajde, doći ti ja 500. Amil živi u ovom autu, a ja? Ja sam ga jedva probao. To je zato što se Amil i ja nismo družili. Gotovo da smo se jedva viđali u zadnjih godinu dana, tako da ovo putovanje je spajanje našeg starog prijateljstva i kritikovanje Amilovog auta. Ali to ne znači da ja neću biti surov u svojoj kritici. Samo da kažem, nismo se posvađali. Posvađali smo se? Ne, nismo. A nismo, pa no shit, brad. A ne, da ne ljudi misle da ovako kao da smo se posvađali. A pa sad da bukvalno ću izbaciti 5 klipova zajedno. Pa da, nego kao pre toga, zbog toga sam sad smo, bro. Čak na autoput snim to. Sad smo na hiljede. Nije lako ljudi vlogovati. Rešavam neke stvari u BG-u i Amir će dati meni da vozim Teslu. Želim s vama da podelim koji su moji utisci o Tesli, koje su prednosti, koje su mane, bit ću surovo iskren. Ne znam da li imam i dalje tvoj ovde profil. Ođe im da si mi izbacio ili ne. Znači, tvoj profil je tu. Dobra. Zašto, bret? Sad ću ti kažem zašto. Ne mogu, bret. Na mnogo driftova, a nije to problem. Je ovo uradio, nije mi bio rekao, dođe vidim. Mi je puklo ovde sve. Oh my god, ovako se slajdalo ovo. Ova pedala ti je kočnica. Ajde, serio. A ova ti je, ovo ti nije gas. Ovo je dugme. Što nema gas, otaš ne ide na benzin. Inače, Amil je na nekoj dijeti i ne sve da bude pod stresom, tako da će jako fino da vozi. Ali je dijeta, buras, kroasani i bageti, brent. Danas je Valentine's Day, nemoj da me diraš. Stop, please, bro. Malo je... Tvoj je takav. Tvrd, brent. Čekaj, sad ćemo vidim. Ajde, od 60 do 130 test. Bro! Zaborio sam šta vozim, brad. Dva puta dole. Nismo ga enable za tvoj profil. Moramo stanemo. Moraš da voziš. Kad nisi otključio taj level. Kad se profil napravi, da moraš da aktiviraš ti autopilot. Kao saglasan si sve to i zato nije. Ja na Citroenu ako ću povežem telefon na Bluetooth, moram da stanem. Isti auto ga vam popalo. Ne, stoj, autopilot. To je to. Ne, ja moram. Rekao si da ja moram. To kao, ja sam sad odgovoran šta god da se desi. Ako umremo, ti si kriv. Iako sam ja kriv, ako umremo, hoće ti ljuti. E, hoće da ti stavimo? Neću se ljuti. Okej. Neću, ma ne, meni je cool da umrem u Tesla, shvataš, baš bi bilo top. Stvar, nema smisla da vam ili Tesla ne umre u Tesla, ono. Realno. Ja ti dam Teslu, ti mi daš tvoj kanal. Šta ti ja dam? Kanal, svoj YouTube kanal. I tu to slučaj. Može. Ne. Hoćeš? Dobar dio, dobar dio. Burz, znaš, koliko ću ja brzo otvoriti novi kanal, sutra, onda, vrati. Ja nekad tako malo razmišljam, mogu bi otvoriti novi kanal, vrati. Aj, vozi, ide. Kako lepo ovako, kad možda legneš. Pa znaš da mene niko nije vozio ovim autom na autoputu? Ja ako uspijem da zaspem, to je baš success. Ja inače ne mogu da spam kad me neko vozi, pošto ne verujem. Tata, kad vozi... Hoćeš da restartujem auto? Aj, prvo da ga restartuš dok ga voziš. To nikad to nisam probao. Oba, da. Oće? Kada će resav? Pa treba 30 sekundi. 30 sekundi? Da. Evo, gasu ekran! Jao, policija. Policija. Ja sam ja da uzem pojeti. Samo da smiješ me. Zastavlja me. Ne, šta ćemo? Imam ja, dobro večer. Imam ja. Znate, ja. Te se služi, sve je dobro, ja? Služi koji uvek. Nije isteko, nije dobro. Nije isteko. On je glavni. Snimam za YouTube i to je to u suštini. Kad si već rekao da snimam za YouTube. Da? Što si nisi plagao, brate, jedan subscriber. Tebe kontam stalno zaustavlja policija, da? Non stop, da. Mene zaustavi jednom u tri godine. Ali zašto je mene zanimljivo bi sad bilo? Toliko si se u nervozi. Zašto lik misli da nešto radimo pogrešno? Da, nego vidi, kad sam ja tu, možeš da voziš. Znaš, ako sam ja u autu kao švajcarac, on može da vozi švajcarsko auto, ne može da vozi bez mene. Ej, ovo, da li smo prešli 20.000 km? Nismo još, znači malo slavimo on to. Ovo, šta je sad ovo? Šta je bilo? Ili sam? Ne, ovo su za, oni čekaju carinu. Već smo blizu granice. Da, mi već prelazi. E, sad ne smiješ, u stvari.
Mislim, može li smeš? Neću da ja ne zanimam ili šta, nemoj da stanemo. Sad će tu s kamionima. Baci se ovdje između očekama. Dobro ću ja granicu, pa ti poslije vozi ponovo. Jel smijem? Smiješ, ba, ta, smiješ, ne znam da smiješ da prođeš granicu. Stani, stani, tu nemoj previše brzo, da ćemo moći da se vratimo na autoput. Evo nas na granici, uspeli smo prođemo. Pojače klimu. Ne, malo da ukrajat ću. Sređen rođen Tesla. Neko god bilo 20.000? 20.000. Bura, 100 se na 200.000, na 100.000 se slavi rođena. Prvi kao prvi mjesec veze sad. Sljedeći test u Tesli, da li može se montira klip? Pošto Amir ne gleda ovo ispred za put, poginut ćemo buraz. Ali meni je bolje da auto prvozi nego da ti voziš. Bukvalno da ti uporiš autopilot da sedneš pozadi, ja pozadi, nego da ti voziš. Stigli smo u hotel, ljudi. Stigli smo, yeah. Večeras je dan zaljubljenih. Isi skontuo koliko puta nam je igrao meni i tebi? Da. Ovaj na recepciji? Da. Meni je bilo neprijatno. Da, te 100 puta je ovo radio. Sutra ću malo više da vozim ja, to je više sed za volano, bude bi ja autopilot. Jedan da serem. Najčistiji vazduh u Evropi. I ti voziš Tesla. Džaba, brate, džaba. Skontao sam šta je fora na polju. Nije magla, nije magla. Logično, u Matrixu smo. Da. I logično, previše smo daleko otišli i mapa još uvijek nešto se loadinguje. Sinoć je bila noć, kao slučajno je bio mrak sinoć. I se kao još uvijek se nije učitalo, sve se kao mora biti magla. Dobro, prerano sam ustao, nisam loadinguvala mapa. Igra sam dovoljno Minecraft da znam u čemu je problem. Ostale su mi stvari u Tesli. I ti nije da ću znat da ključam auto i da zaključam. Šta ako se ja samo pravim ludi kada je auto otključen? Okej, okay, izgleda je auto otključen. Jesi ikad jeo banana bread? Banana bread? To kao piškota, brate, nije ni hleb. No, da, prezore. A? Amil je prihitao auto, tako da... Ne vidi se. Haubu cijelo. Prva mana, onaj iza. Prozor je, brate, ono ne postojeći. Ladno ja vozim. Amilu nije dobro, ali i dalje ja vozim. Anxious, bro. Shito and bricks, brate, znači ne može biti uži ovaj put, brate, bajsam, ne bi smio ovdje divim. Znači, bliže si levo nego što si desno. Aj, probaj da bude dva puta žuto, ne mogu, ne mogu. Ne? Tu s levo vidim šta mi se dešava s desno. Aha, aha. Aj, autopilot, please. Neće, jo. Ti lakše sad? Nije, i dalje ti se meno, brate. Dalje ti je opuskao ovako. Ajde, gaz, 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 prođe u kamionu. Brzo, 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 brzo. Trenutak. Nova mana Tesla. Osjećam se bolje da gledam ovdje, mnogo mi zanimljivije, nego da gledam stvarno na put. Ne znam, previše si igrao igricu u životu pa ti je... To isto. Ja stvarno stop gledam. Ja kada menjam traku i uvijek gledam ovu kamericu koja se pali. Da. Isto. I se kao, mogu bi se vratiti u desno. I vratit se desno. I sad meni je ovo kao... Okej, okay, cool, wow, zanimljivo. Ako budem seo u svoj auto... Kurno se pojavalo. Neću te da vozim, brat. Biljeto, tu gdje piše biljeto. Introdura il biljeto. Arrivederci. Oh my god, italijanske misterije. Baš dobra kuća. Ljudi, prvi put sam u Italiji, wow. Amil, wow. Amil je bio milion puta u Italiji, Goce isto bila više puta u Italiji. Stvarno, i Goce bila. Goce jako voli pumpe u Italiji. Vozio sam jako dugo sada i Amilu već fali njegova Tesla. A ja bi da nastavim da ja vozim i postoji samo jedan način kako ovo možemo rešiti. Kao pravi muškarci. Da li znaš šta je finger fencing? I ko koga uvode? Ne seri. On je pobedio. Dobar. I ko je pobednik, on vozi kolo. Može. Ajde. Tri česa. Priznaj poraz! Ko prvi podigne patiku je izgubio? Ovu. Bilo koju. Aha, okej. Okay. Jedan vozi mene. Tri, četiri. Tri, četiri. Nemaš šanse, ovdje si mnogo bolj, pa imam 70 kila, jebno. 2-2 u disciplinama. Zadnja disciplina, kamen, papir, makaze. Ti voziš onda. Fuck! Fuck!
U zadnje vrijeme idem stalno u teretanu. Ne smijem sebi to da dozvolim, ne smijem da prekinem streak. Danas je arms day. Triceps mi je malo teže. I za kraj ramena. Ovo moram da radim beskonačno ponavljanje. Majke, treba sam ponesem teg, brat, sve da idem u kolima. Mislim se da gledate car review, sad gledate workout kanal. Moram da istreniram triceps i sad ja vučem ka dole, a ti mi stvaraš resistance, može? Više, možeš sa cijelim tijelom ako hoćeš. Lako. Nego izgleda smiješno. Vidiš, Amil vežba trbušnjake i ja vežbam triceps. Ti se meni smiješ. Gle, workout 185 kalorija. Sad daš sam... Sad 185? Da. Vrh. To znaš ja jako debel i velik lik, pa brže trošim. Da, brže trošim. Još ti imamo iza nas. Šta? Ovo, Lamborghini. Daš je dobar, a? Wow. Belio sam Amil da stanem u neko random mjesto, samo da pojedemo pizzu, u Italiji smo, no, brate. Bra, ispalo da smo stali u najskuplje mjesto u Italiji, kaže Amil, ovo je neko njihovo poznato jezero, gdje je ono kao... Bodyguard, da. Gdje je bukvalno dolaze Lamborghinijima, brate. Amilu sam malo... A jednom ću baš dođem, jednom planiram road trip za Italiju. Imam neke planine koje želim da posjetim, želim da idem u Rim, da vidim. Ovdje ne računam kao posjetu Italije. A već kad sam tu... Mamma mia, pizzerija! A lepo, baš je lepo ovdje. Jako lijep, sada. Ovdje je jako lijep. Baš hoću da snimam. Ja, brat, nema mjesta ovdje prepuno. Kako si šašao? Amir, sigurno nismo na moru, brat. Znači, ufu, palme, brate. A, si vidio palme, a? Wow. Hoću mi jest pored obale? Hoćemo. Dok Dario snima, challenge'om ga da uđemo. Sad vidite, vidimo. Te se nešto kaže, ili? Rekao sam nešto. Pogledat ćeš kad edituješ. Znam, pričao sam ja u isto vrijeme, možeš da kažeš sad još jedno. Stvarno? Pa da. Rekao sam da ti je challenge-om da uđeš u vodu. Evo je pizzerija. Grazie mille. Toliko je Italija, ova ulica, to nerealno. Ovo, da, baš je nerealno. Aj, jol je debela. Gdje, naš. Okej? Mhm. Ova je, brate, bomba. Ja? O. Pizza se kopiram, bro. Da. Ako to bi ose bilo još bolje, da jedemo ovu pizzu i posadnem u Lamborghini. Zamislim. Ali testim, brate, sadnemo. Koji smo? Da li bi radije da ceo život imaš besplatnu pizzu? Koliko god hoćeš? No. Ili možda dobiješ odgovor na bilo koje pitanje, ali za jedno pitanje. Ne dođe neki bog i odgovoriti na pitanje. Pitao bih ga samo kako je nastao univerzum, ništa. Samo da bi ne odgovorio, magično je da mu... Zamisli, reši me. Bog. Rešite Bog. Može mi da pare, da jedem pizzu do kraja života. Hoćeš ko manji ima u odskoka, mora da umoči noge. Može. Tri. Iskreno, očajna forma, ali dobro je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, znate, 9. Pobedio si. Šta pobedio? Usralo te neviđeno, brate. Usralo me? Nije, bacio sam lepo. Buraz, prvi si bacio ovako. Da te nije usralo, imao bih neki konsistenciju. Bilo bi 3, 6, 9. 2. Što ti dam tips? 3, 4, 4. Dobro si. 3, 4. 4. Rotirao se na četvrtom. A rotirao se, ja vidiš ima tehniku. A jedan bonus, ako je izjednačen, onda mi oprostiš. Okej. Okay. Nisam pusi, bro. Kad smo već kod gubljenja izazova. Amir, imaš 24 izazova koje treba ja radiš. Sam spreman, kada god doćiš. Sada. Ne mogu sad. Ne mogu sad. Kad god doćiš, ne mogu sad. Jo. Nerealno je hladna, znači bol. Ali baš je lepo. Pizza! Te toliko boli kad hodaš tako? Znaš koliko je ladno, brate. Utrnuli su mi prsti skroz. Imam 130 kila, buraz. Mile! Zašto si... I moraš tamo se popneš. Ovo moraš se popneš. I moraš da pokupiš ovo. E pa, buran sam, malo već kenjaš, brate. Ju, jako je oštro kamenje, brate. E, ovo je cheat, bro. Moram malo se odmorim, brate.
odmah ti super, da. Ovo nije brutalno. Ajde vidjeti. E to, fuj! Nije fuj. O, da bi ćeš kaznu. Za šta? Zašto bacam smeće? Znaš što je ovo, odavde izlazi Super Mario, znaš? O, mača! Da li znaš da su fejkovali sletanje na mjesec? Znači, ali tako ostaje mi te ovdje mogu. Ja, ljudi, nemojte to da mi pričate. Ko god mi to rekao, ja sam poludeo. Znači, u knezu ja pokazujem mjesec ljudima s teleskopom. Prvo što im dođe ili kaže, ne, neću da gledam u to, zemlja je ravna. Kao neko ima zvuk, kao neki italijanski naglasak. Ne, ne, tako? Ne, ne. Tako, ne? Možda prolazi policija ovdje. Ne, im je dobar? Vrelo, nije dobar. Mislim, udobno je Tesla i sve to, brate, ali... Naporno je, brate. To dosta. Malo si se ubracao, brate. A, ne, bro. Znam da nije bio barbecue. Amile, ne pripadaš ovdje. Šta već na pumpi? Što, ne pripada? Pokaži, ne pripada. Ti si električan čovjek. Tako mi je drago što sam u Švajcarskoj, ljudi, ne moram opišem. Amil mi toliko pričao o lepotama Švajcarske i toliko mi je drago, konačno mogu da vidim sve i konačno mogu to da podelim sa vama. Pogledajte, ljudi, ovaj pogled. Wow. Niš se ne vidi. Či ne vidim ni mjesec, ni zvezde, brate. Crno, brate. Evo vidi ovaj, kako je dobar. Wow. Vidio, i to kriv tu, no? Nije wow. Ovo je actually dobro, bret. Drago mi što se vozili dva dana, što me dupe boli, bret. Wow. Ne, znaš, dupe te ne boli. Ne boli, stvarno je udobno. Koji je tvoj omiljen deo švajcarske? Čemo uskoro do njega doći. Koji je tvoj omiljen deo mog tela? Koji ti je omiljen deo mog tela? Ako kažeš osmih, to je isto jako sas, brate. Znaš šta kažem stopala? I danas si me natrao, skidam se, vrati bozda, bro. Jel, tebi ovo sa tvoje domovine se osjećaš ponosno? Ovdje nije, ovo nije moj kanton. Šta je tvoj kanton? Kanton. Švajcarska se zove Konfederacija Švajcarske, znači ima više federacije, ima 26 kantona. To smo sve male države spojene zajedno. Doveo si me u crnilo i držiš mi lekcije istorije, vrati. Da. Ulazimo u najveći tunel. Najduži tunel. Koga dugačak? Evo nas na punjenju, posljednji put punimo za danas. I trenutak koji ste svi čekali, moj review Tesle, šta ja mislim u autu. A nemoj review, aj kad dođemo u kući. Aj kad dođemo u kući. 1600 km, sve ću da vam kažem, znači, boli me dupe. Kao da me neko platio da kažem istinu, tako ću da vam kažem. Još sat vremena je 10 minuta. Ja čekam da ja i Amil sedem u onaj najnoviji S-Plaid, onaj što ima pola volana i one zezancije. Biće klip na njegovom kanalu. A sada moji utisci o Tesli posle 1000 km. Ono, auto ko auto. Realno, znači ono, dođeš od tačke A do tačke B. Ajde, ima kao te neke senzore. Autopilot kao auto vozi sam, ono brzo ubrzava. Kao ima kamere koje snimaju stalno. Znaš ono, auto ko auto, jako udobna sedišta, mnogo ima prostora, i možda puniš telefon, wireless, mako imaš ovo za storage. Znači auto ko auto, sam ti navješ tako sedište kad sedneš da voziš, kad pisneš kočnicu, ovaj gore je staklo, znači ono vidiš zvezde uveče i tako sunce. Pomaži. Šta bre pričaš auto ko auto, brate, najjače auto na svetu. Šta je s tobom? Amen, auto ko auto. Citroen je auto ko auto. Jest. Model Y Performance je Model Y Performance, šalim se. Auto ko auto.